Dobro jutro, dragi moji studenti. Idemo na zadatak peti pod B. Ova funkcija je odlična, ali vidimo da li je i periodična. Baš je onako bombona. Da vidimo da li je monotona. Ne znam da li su sve kolege čule, ali sada ćemo da tražimo njene nule. Ok. Dobro, sad ćemo se iz dela pod A, tako, da on ima jednu horizontalnu i jednu kosu asimptotu. Znači da je priča. Ok, znači on, na osnovu toga možemo da zaključimo da nije periodična. Tako, ne može biti periodična sa ovakvom postavom asimptote. Dobro, što se tiče monotonosti, krenete računati izvod. Malo onako kroz u bradu kritikuje asistenta što mi dao ovako malo težu funkciju, ali da, nije toliko teško. Znači vidjet ćete kasnije kako se lepo krati, tako da imamo, znači izvod arkostangensa 1 kroz ovo na kvadrat puta izvod ovog unutra, znači lančano pravilo. Šta radite sa lančanim pravilom? Znači imate argument, pa u argumentu ako ima funkciju neku, pa onda idemo još jedan argument i tako dalje. Kao ono kad imate kutija u kutiji, pa ta u kutiji, pa ta u kutiji. Znam, gledao sam mnogo staći. Tako je bre, idemo bre. Vidim što sam napravio. Znači. Sad, ovdje sam već bio jednom opeku, što sam računao izvod, tako što ovdje je bilo lančano pravilo, ok, znači ln pa koren pa ovo, ok. Ali možemo i koren, tako, vidi se samo za korelo, za korenovo. Možemo koren, jel tako, kao eksponent, kako se on ponaša, pustite Stefan Spalić nosorog na YouTubeu. A ne, šta, ne, kako se zove klip? Šta se nalazi pod logaritmom, da, nešto tako, ne znam. Šta ide ispred log kad je u argumentu nosorog, tako nešto, e da, to. Znači, kad je eksponent, ovde, jel tako? Znači, ln šta radi, logaritam, eksponent se nađe ispred, tako, tako da, vidimo što se procurilo. Znači, ovdje imamo minus, pa jednu polovinu, to je konstanta. Jedna polovina je konstanta i ona može da ostane tu, jel tako? E sad, ln je, pazite, znači, ajmo ovako, ajmo ovo da, sad mogu da zapišem dole, ali, ne mrzi, pa ćemo da iskačemo samo ovdje. Ok, znači, jedna polovinica skače ispred. Ok, jedna polovina i sad računam izvod ovog, je li tako, logaritma. E sad to je 1 kroz, tako, 1 plus n2x kroz n2x, ok? Znači to je izvod logaritma. 1 kroz ovo puta, tako, znači to je sad izvod logaritma. Idemo 1 kroz to lančano pravilo puta izvod ovoga. Ok, ajde ti malo asimptoto, skrati se. Y8. Dakle, ovo imamo 1 plus n2x pa na kvadrat. Dobre. Ok, znači 1 plus n2x pa na kvadrat. Imamo izvod ovoga, što je e na 2x pa izvod, pošto je izvod složene, znači to je izvod ovoga e na nešto je e na to, puta izvod ovoga je 2, ok, puta 1, i to kako vremenom postaje devetka. Uf, sad mi postao labud. Jedan plus e na 2x
Ok, znači izvod ovoga je li tako puta, puta funkcija dole, puta izvod ovoga, to je e na 2x pa idemo ovdje dvojčica, je li tako puta, puta funkcija gore, tako. Znači to je izvod kolečnika. Ok. Tako je bre, idemo bre. Dobro. E sad, ekipa, spremite se za jednu lepu dozu dopamina. Sad ćemo tu mi malo da skraćujemo, tako dopamin se dobija ono kad imate neke, znači imate tu do listu i onda čekirate ono kao sad, sad smo radio to, sad smo radio to, došli sam ovo, radio to. I onda lepo imate taj osjećaj uspeha, tako dopamina. Tako da tad se izlučuje, a po mojoj teoriji i kada se skraćuju izrazi. Dobro, znači ovdje imamo 2e na 2x i ovdje možemo da skratimo. Ok, znači ovdje će biti 2 puta ovo pa se skrati s ovim ovdje. E sad ova dvojka, pošto smo već skratili ovo desno, ova dvojka će odmah da se skrati s ovom dvojkom. Je li tako? Da vidimo šta se dalje dešava. Znači ovdje imamo e na x. Čekajte da vidite sve. 1 plus e na 2x. Ok, znači držimo ovo. Ovdje 1 plus... Čekajte malo da vidimo samo nešto. Aha, ne. Ovo nije ovako, nego je znači 1 kroz ovo, onda se već obrne. Znači ja sam ga već obrnuo, a kao sam napisao 1 kroz. Znači, 1 kroz ovo zapravo bude 1 plus e na 2x kroz e na 2x. Ok. Znači, ajde zapišemo tu lepo sve, pa ćemo poslije da kratimo. Znači, ovdje e na 2x ostaje. Tako je. Ovdje je opstalo e na 2x. Idemo, survivor. I ovdje ide e na 2x. Pa puta 1 plus e na 2x pa na kvadrat. Dobro. Dobro. Da vidimo sada. Ok, znači ovdje ćemo da skratimo. Ovo ćemo da skratimo. I ostane e na x minus 1. E na x minus 1. Kroz e na x minus 1 kroz 1 plus e na 2x. Dobro. Dobro. E sad, znači imamo e na x minus 1. Aha, izvijem se, minus 1 boga mi... Ne, minus 1, sve u redu. Znači ovdje je 1 plus e na 2x, ovdje je jedinica. I ovdje je e na x minus 1 kroz 1 plus e na 2x. Dobro. Ok, znači ovo sad je izvod. Što znači u tački 0 da imamo promjenu. E sad, kada je x veće od, znači ovo nam je izvod, kada je x veće od nule, ovo ovdje je pozitivno i onda funkcija raste. Kada je x manje od nule, kada je x manje od nule, ovdje je negativno i onda bi funkcija trebala da opada. Dobro. Samo malo, minus 1 polovina, da li ovdje je ln od e na 2x, 2x,
Ovo je zapravo pogrešna asimptota, da. Dobro, znači asimptota je zapravo minus x. Je li tako? Minus x, da. Znači, ovo je asimptota. Sad ne mogu se sjetiti, da sam u prethom videu, ću morati pogledati, da sam ostavio, uglavnom. Da, to je krenulo zbunjuje, ali dobro, znači, prosto ovo je neka realna situacija na ispitu. Znači, krenete, ono, radite dve stvari, okej, okay, i onda prosto desimo se, pogrešite, normalna stvar, tako, i sad vidite da se nešto ne uklapa. Ako mi asimptota ovako, kako funkcija da mi opada? Je li tako? Znači, ne može sad ona iz minus beskonačnosti još dalje da opada i sad stigne ovde, tako. Tako da ovo ima smisla. Pazite, kad x veće od nule, ova funkcija raste, kad x manje od nule, funkcija opada. Znači, to već ima smisla. Znači, ona ovde, i sad u tački nula, možemo da izračunamo vrednost funkcije. To je e na nula, ovde je 1, arcos tangens od 1 je pi četvrtina. U nuli ovo je minus 1 polovina, ln od 1 kroz 2. Znači, to je, je li tako, znači, to nam je 1 polovina ln od jedne polovine. Dobro. I sad vidite, znači, pi četvrtina minus 1 polovina ln od jedne polovine. Okej, okay. Znači, imamo pi četvrtina, to je kad stavimo ovde nulu, to je arcos tangens pi četvrtina, ovde imamo jednu polovinu ln od 1 kroz 2. Znači, ln od 1 kroz 2. Dobro. Pi četvrtina, što znači to je jedna polovina, pi polovina minus ln od jedne polovine. E sad, pazite, imamo 3, to je 2,71. E sad, šta sam rekao, ne, izvinjam se, imamo e, to je približno 2,71. I sad radimo ln od toga. Kako da ovo podinemo na stepen da bismo dobili jednu polovinu? Znači, ln od jedne polovine, znači na koji stepen ovo treba da podignemo da bismo dobili jednu polovinu? Znači, očigledno nešto negativno, tako. Minus 1 ili tako. Znači, ovo je nešto negativno. Možemo zapravo čak i ovako da uradimo to. Znači, jedna polovina pi pola minus ln, kako ima svojstvo, znači, to je ln količnika. I onda je ovo nula, je li tako? I onda imamo pi pola plus ln polovina. Što znači da ovdje zapravo imamo funkciju, imamo lokalni minimum koji je sad pi polovina plus pi četvrtina, dobro, ima smisla da je ispod asimptote, zato što funkcija posle nastavlja da raste, ok, i onda grafik izgleda ovako, što znači da nule ne postoje, znači nema funkcija nule, a što se tiče monotonosti, znači kad je x manje od nula, onda opada, u ovom trenutku dostiže lokalni minimum, to je globalni minimum, i onda kreće da raste, tako da što se tiče nula ne postoje, tako, jer nikako ne sečemo x osu. Da, samo što da vidim da li sam onda pogrešio sa asimptotom minus x. Ovde da li sam to predvideo, ovaj, i to je to što se tiče zadatka 5.